kad se šta desi, kad je, ah, šta evo, povrati se unazad, povrati se unapred, pa malo misli. Šta god radiš, sve sebe. Šta je nekaka rekla, došla, tražila koješta, da da, da jede, a na njoj, ne znam šta je, nešta volila, utorbu dala, e, kaže, sve seba, sve seba, sve u tebi. Ona dođe kući, a tri sina umrla. Ostalo se to odima njezim. Samo bi kazala nama, našemu narodu, nek malo ne mrzi jednu drugu, mnogo mrzi jednu drugu. Nek malo pomogne jednu drugome, nek malo ne priča svašta, nek ne lete ovako umeđu. Što ko ne ima, što ide umeđu, svako znamo dokle moje. A, jer pokvario nam se narod. Al mogu reći da vode nije se ni vratio, ni gazda, ni odgazde. Vratio se oni, to nikad ništa nije. E... Kad si nakastila, imala želju da odeš na hač, hajde desila se korona, pa nisu nešto dali. Od... Nije ono to bilo, nakon oni nešto nisu dali. Ima neki drugi razlog. Ima razlog, nisu dali. Kažu, ne daju gdje starije. Šta je bilo, ne znam. Od 30 godina su vraćali, nisu dali. Ove su godine tražili. Pa znaš ti kad je u kući kaka pometnja. Da se nešto traži, ali nije to to. Ne mora niko znati šta je ko. Ima je nešto drugo bilo. I naravno, reci mi kako ti je bilo, mislim, pitanje pa, nije na mjestu, znamo kako je tamo, ali evo kako bolje je tebi. Bilo neku od mojoj kući. Bija nam je iz Sarajeva vođa, dole kad je došlo i ovi i njihovi. Evako je džame, ja ovako su meni, nemoj hodati. Ja sam samo tri put izišla. Platila sam ono oko čabe, 800 maraka dole, platila sam kamenice što hitala. Dva dana curi, kaže njoj Hurka, koliko ćeš, kaže, haj samo mi kupi prsten. No me re, samo prsten dva dana. Kaže, ja tako svakome pet. A ovoga, što nas je vođe, treći dan je hito. Išla sam, bila mi žele da vidim što kažu, poravno ono groblje jes. Kažu, meni, bil ti imala vodu, vodu umriti, rekao, ne bi. Neko idem u svoju zemlju, gdje će meni moja djeca doći, tako u ledeni. Poravno to, trave nema, poravno to, narod hoda, gleda. Svaka čas hađu, svaka čas obaviti, svaka. Ali mogu ti kazati, neki da je svako dok je mlad. Moreš ti vodi bolji hađi. Tam jes hađi, ima valja se, glava gluho bilo i puna neka ledina se valja, ne ima ni nogu, ni ništa platiti i et, kakav hajer dobiti. A ima vodi gore od gore. Ovdje? Ima. Ali tako je, kažu, skupo, nije skupo. Nije koji je trošak, da je 20.000 nije skupo. Koji je to trošak, koji je to narod? Oni crnci, oni samo traljaju bosi. Krv ide, udariš ga u nogu, ona ne pazi na te. Ali bio nam je dobar vođa, ovi vođa, kad god oni obaljaju, on upane u nje. Kogod budu i znao, kad je hlad. Ali sve opet moraš sa narodom. Uglavnom nije nikakvih problema bilo, jel' tako? Nije. Pa ništa mi ne zaboljalo.
Ništa da me zabolje, ne zabolje, ništa mi je to Allah tako dao. Ali isi od Allaha, Allah će ti dati sve. Ako ne isiš, kako će ti dati? Tako je. Dobro je sve Bogu dragom šutur i kazala bi svakom ako more neko ode, ali dok je mlad. A kad ostari, poteško je. Eto, Nano, sve što si zamislila, Bog ti je i dao, ostvarilo. Jeste, hvala Bogu i hvala dobrim ljudima. Hvala dobrim ljudima i medijama. Najbolje zapaljujem i onim ljudima što vade kosti. I to me zapaljujem. Nije zapare. Nek ne bi ni niko gladan zapare. Ako nisi gladan, sve će Bog dati. Ako si gladan, sve će Bog uzeti. Dobro je sve, ako ćeš dobro svojoj djeci, nemoj nikog dirati. Meni je dosta sve bilo dobro. Kad sine mogu klanjam i klanjala sam uvijek, jer tako je sam roditelja rođena, stvorena. Nikog dirala nisam, a zelene jabuke, ja nisam niti je. Svi mi moramo ovako imati bašću, svi mi moramo, ja kad sam došla, ništa nije bilo, ja sam sve posadila, 23 jabuke i šljive i ora, oni su mene osjekli. Samo ovo kruška gora ostala. Ono sve posječeno? Sve isječeno. 23 i osjekli. Ej, šta ćeš dobiješ? Dobivala... 300 maraka, šta ti imao 300 maraka, da mi je da pružim djeci. Ali ja sam opet sebi najnaprav pokupovala jabuke, dođem, vodi, da ko usadi, dajem mu 5 maraka, neće. Ja sadim, a kaplju suze ko kiša. Neće. Ne mere kaže, neće. Ne mere se živjeti. Što će življati, šedi gledao. Narod bo me dijelio, svi je dijelio. Meni federacija, ni Srpska republika nije dala više ovdje. Ja odem, sad kupim, više dao mi špionice što će mi dovući. Ja, ove šljive, ali tako to ste? Ja, a ja sam se posadila. 33, oni su meni očekla, ja sam 50 sve posadila. Idol sam šaban posadila i budi sve posadila. Dijelio. Učao sam, kada je u tebe jabuka, rekao, ja podijelim ti. I meni djaka dođe palani. A u njih nema ni... Dojadi, Nano, i šut. Dojadi mi. Ja, evo jabuka, pa ti mi dao. Pa ja šta ću? I ja djaka... Nekad bi klikeri. I treba tako, no. Ali, neka je. Baga ono mi ko more progutati sve, ali drži. Dobro se drži. I dobro moraš biti na oprezi sa onom svojom djecom, a da je igla s komšijama. Ovo nisa komšije. Ja ne znam šta je. Ništa više, Nano, jel da nije isto ko... Ali, dijeljeno. Sad uzme prezu, izganja, ja proda, dobije drugu. Svi po 4 preze dobivaju, svi. Proda, ojavi, ukru, ovce, krave, sve dobivalo, šta je prijemelja dobivali. Ima, obično ne ima. Ja sebi federati kupim luk, posadim u mene niko, a dobio kilu i proda, dobiće drugu, dok on dobije drugu, prođe. Vidim, Nano, i sad si sadila, ima paradajza, vidim. Nisam ja prskala. Plastenici imaju, oni priđu, pa beru, kaže, u tebe je dobro, ako ja, dali mi vi plastenik, svako je dobio. Ja sam stvarno iskala plastenik, pa ću platiti, ne zadošli. I baš je meni briga, jedna bolji moj. Napravila sam ja 20 djemova sebe. Da imaš domaći svoje. Ja, brate, nekaj. Vidite, Hurko, šta ću neki sladak i neki dobar da propadao. Ali, najbolje biti opet, kako je da je prozri. Ako si prozro, Bog će ti dati bolje. Da se osaburi malo. Oće, Boga mi. Oće, ali eto.
neka, nek radi šta ko hoće, nećemo nikad dakle mi hoćemo. Malo prije si Nano pomenula kosti, kad si već to pomenula, reci mi, jel pronađen šaćer tvoj i fantazija što su pobijeni? On je u trećoj turi ukopao. U Potočare? Ja, on je sjekao šumu. On i Ibra, neki izbećeve još, oni su motorkama. On je sjekao šumu i u onim Grbavcima. Dana žena trijebila, sutra došla iz Virujenoga. Šaćer? Oni, ja, nekoga. Nečija, ja, i oni rad, i tuđi su ga našli. Oni su čekali šumu, dugo je on patjen. Valja ići da se jeće sad u šuma, on ima 2-3 godine dobro. Ali šta ću mu ja, 100 puta rekla da je Bog donosu, a da sam ja, on ne bi, on ovako ne bi. On ne bi, jer je... Možda bi bilo gore da je on mjesto tebe bio. Ma možda... kako on bi ja ošao sa djecom, ja ubili ga. Njemu ne bi bilo drugoga. Mene ne smije da da, ne zato što sam ja medije dovela. Ne smije me pred medijama da ubije. Da ubije, valja odgovarati. A on šta bi jednu noć sišao, klapilo ga, šta je, neći, šta je. Jer zorli je muškarcima vodi. A pojedine žene neće, briga im, neće goru, lizaju se, dobivaju. I sad ima i pa paketa dobivao. Krave dobivaju, ovce dobivaju. Nikad ja nisam dobila paketa. Ti imaš. U nas je bio mlini, ja sam hranila vojsku. Vojsku hranila sa, i budenci. Kile sebi nisam. I hranila vodi vojsku po puna kuća, ne dao niko po kuna. Šta ćeš izbijeljene, istrebeni, odude. Okolo došao, ne ima djeda noći, puna je gor djece i žena ono. Ne mogu moja kućurina vaka, a da sama moja nije bila. Moja je znala lešta djeka ima. Šta god imam, evo djeta pa. Dođe, na kraju ne meriš, ne, da izmogniš. A ima ti kveno sjema, ja huda posolim pa donesem tevsiju, narod pojede i ode, napije se vodi. Kad je Boga mi stala rad, to ošla u Ameriku, preznavao me narod. Preznavao sam dozgu Srebrenčan. Eto svakoga posao dolara, eto svakoga, ono, svega. Ali, valjala sam i narodu, Boga mi je i narod meni. A narod neka šta hoće, svaka čast svakome, halal bilo svakome. Što sam god mogla. A dobro je, opet dobro je, nek su djeca u redu i neka imamo nešto. Kaže, ovi vila umo je ovi završila to u školi. 25 mi je okolo. Ni četverica, dva istuzle. A jedan izbijeljen je profesor, joj je jedan iz Srebrenice. I sad oni uzijeli Azoru. Kaže, ovi iz Srebrenice, ba opet naš narod, to je na drugu bliži. Kaže, nenina, a kaže, joj, a nije majčina, nije ovo kaj majčina, niti mamina, ni babina, ovo je kaj nenina. Što je ona 4 godine bila u otame, sve na kran, ona je diktirala čita, ono nije više nikako. A ona sve u ono gleda, čita i oni onda. Sve ponovila. I ona sa 10 završila. Svaka čast, Boga. Mene djeca sva dobro uči. Vodi njih je išlo 7. Sve iz Kravice, iz Bratunca, iz Srbije učitelji nisu vode naši.
Kad god ko je na spisku da ide u školu, svi su se borili za moj bit. Jer moje dijete ne bi smjelo, ne imao sili. A ja poštovala i učitelje i nastavnike. Moraš da nam svoga djeta. A neko, samo daj meni, ne mre. Stani u red. Ja, pa redom idem, ali gdje, nema ne hrđe, letim od kraja vamo da prođe predavno. E, nije naš narod, nek se školuje dokle hoće, rođeno je tako. Da ne znam kakvu titulu ima, jel de, da, ili diplomu. Ma kakva diploma njegova? Pa ma djece, pa dana nije u škola dobilo. Policajca, suca, učitelja, nastavnika, to djeca ne idu. Hej, on će dobiti diplomu, nikad nije ne kucu. Kaže, moj Hasan bio u nas upervanima jedan nastavnik. Mi smo se kaj njega plašili gore nek Srbi. I zapalio zub moga Hasana bio završavao mašinsku. Nikad kaj nije na nastavu došao, nikad. I on je ošao da izvadi zub i trojica sosmoć ošli sa njim. I oni za vrata te nesreće, ali neka je, nesreće imao muž. Oni za vrata, oni zaključali. Oni siđali, pa molio se otim, šta se tu sjedite, kaj ne da ono, tako i tako. Kaj ne mogu ništa. Pa prvo od njega ne bi ne, bi ne došao i bi ovako zavljati. Slobodno zaključajte. I tako je ga smirio. Imaš ti ljudi, imaš i ne ljudi, ali ja, meni se ne spada moj narod, a srpski. I ne gledao. Stavu njeg pogledaoš. Ale... Nano, evo pošto smo i pri kraju ove naše emisije, jeste zaboravila koga posalamit još? Posalamljujem, rekla sam prvo našu raju gdje god. Sam neke šuplje ispod neba posalamljujem našu raju. Išla sam svakdje na svijet. Baš li svugdje bila? I svu sam hudala. Al našeg naroda ne ima i ne ima. Ja. Šla sam u Ameriki, kaj poslala Amerika u kamionu, ja švajcarska, jes, naš narod. Naš narod. Po 2000 je u sala, ali sve moraš poznati muslimana. Šta je briga Amerikanca za tebe? Švajcaraša. To laži kogod kaj. Kaže dobro mu, šta je dobro? Išla bila 7 dana, tak je hudo što sačuvao, to pojede, šta im je čas, kogod dođe otikve ta hrana, no, kako ono se zove. Nema on, i ćevapi završio se. I to je to. A vodi jede šta hoćeš, pije šta hoćeš. Mi više na jedan trošak na našeg gosta potrošimo, nekoli na sve. Nema ništa. U meni je dobro snahe, savijem, svojijem, tamo gdje radi i oni hoće da ona njima ukuhaju pitu. Oni kaže da ne su janje. I mi kaže, na tom igralištu pećemo i jedemo. Ali kaže, naš posi je kratava. Moja snaha onjela vodi žare i tam posadila. I oni do prijateljnika došao, snaha ukola pitu, odašta je božare, e daj bogati. Ona nabrala njemu, oni ali svu celu hoće da zamirišu, da vidu. A u nas bišu. Ali eto, hvala Bogu, djometna su mi djeca i dobra su. I dobro žive, dobro. Hvala Bogu, Nano. Dobro, Boga mi. Da si mi, Nano, živa još mnogo godina i ti i tvoja djeca. Što kažu, i hvala ti puno što si malo pričala za tata Bradu, televiziju. Hvala i vama. Imam ja kad za ovo, ja imam kad ne bi ni jela, ni pila, ni šta imala, ništa, ovo treba završiti.
A kome ne treba, ko misli samo o sebi, ali ovo je predsjednik sebi. Šta god radi, sve sebi. Što je nekaka rekla, došla, tražila koješta da da, da jede, a na njoj, ne znam šta je, nešta volila, u torbu dala, e, kaže, sve seba, sve seba, sve u tebi. Ona dođe kući, a tri sina umrla. Ostalo se tadima njezino. Ej, kad se šta desi, kaj, ah, šta evo, povrati se unazad, povrati unapred, pa malo mislim. Moja zajedić je našla i rodi 18. rođeće, sve mrtvo, sve mrtvo, mrtvo. Ona ode, hođe, ej, kaže, tvoj je čovjek, kaj je krušku. Osjeku možda. Kaže, čovjek krušku kalemija i on je, kaže, to odlomio. On zna gdje je to uradio, neko gdje, neko kalemi, ako se omladi, daće ti Bog, ako ne omladi, neće nikad. I on, o kalemi, ono se odranio jedno. Svoje, šta dijete zna? Dijete setuje, dijetu pričaj. Dijete ne zna ništa. Treba naučiti dijete, usmjeriti ga. Nije to što ti uspjela svoju djecu, setu sedmero, hvala Bogu. Nije zorili djecu ni roditi, ni odraniti, samo je zorili raspitati. Jesi imao djece naopake, ali Boga mi drugčije. Imao djece dobre, imao žena dobre, naše je vodude. Dobro su činile i dobro su svoju djecu na put navela, ima da voda i srijedu. Ima, ima. Uglavnom, Nano, sad uživaj, Bog dao, nemaš eto više stresa. Bilo je, vjerujem, svega i upoznat sam u većini slučajeva šta te sve snalazimo. Evo, sad 25 godina. Sad je vrijeme da malo odahniš dušo, što kažu. Pa hej, prije mi bilo lakše, ništa me nije boljalo. Prije, u to vrijeme, jel de? Pa, ali bio im se od mlađi, a borio se. Tebi će dati Bog za svoje. Tebi dao i Bog i snagu. Nemoj tuđe, za tuđe sve će te Bog natjerati. A svoje ne daje i Bog tebi snagu daje. Ja nisam miješala, evo i Bog već čeri. Ja sam vadila papire, a po bratucu nitko ne smije. Jedni osišan, jedni ono. Ali ne mogu, bude žene prođu, kad digo mi tri prsa. Što to bolan lažiš? Ako bi iko mi, meni bi. Treba govoriti realno. Meni bi. Ali nikad prođem, izraševa čovjek, kaj ja dižem plati tri prsta, ona ništa. E, rekao, digni sad. De sad digni, bi Boga mi svamu kao bi on slupala. Puno borbe i puno svega. Oj. Hvala, Nano. Hvala i vama da ste mi zdravi i živi. Hvala i vama, poštovani gledalci. Da vam suk. Da ste uživali u razgovoru s našom Nanom Fatom. Do sljedeće priče, lijep pozdrav. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.